kasno, ajde da probam i onda mu baš skočio, a znao se da će preskočiti. Ček se će op. Aaaa, imam nebranici! Znaš da nisam imao mrtve mane da bacim ulti. Aaaa! Ne mogu da ga ubi. Jovančino! Ne mogu, beži njim. Koliko ima health full? Pobego, sve sam pobego. Ste čuo kog sam si ja drava, kog kreta? Čuo sam, može biti. Jou! Push turret! Jou! Jebem ti kevu na grobu. U redu, u redu. Ide on jungle. Ma puši kurac, pička ti materina. Šta pre ti jungle bre, jebem ti familiju mrtvu. Aaaa, kao ona stišnjena šunka, jel to to? Koji kurac? Stišnjena šunka. Stišnjena šunka? Da. Stišnjena šunka? Što? Što je ovo? Što si iz Minhena? Pa ne, nego sam probao da stavim to u guzu, ali nije uspio. Dobro. Ovo je, sigurno je ovo tvoj vod. Da, da, malo prije sam ga stavio. Ja mislim da je moj. Nope. Doći, doći. Jovore! Ne mogu, ne. Jebe mi te u mrtvo goma. Bravo, retarde, umeni sad te zesu. Šta radiš, kreteno? O, bože, moj mil. Ja sam... Aj, dođu, dođu, dođu. Brrravo, odličan, milion pobjeg. Ođe da kaže da je loše, da je trebala da pobegne nove. Jedna mi si djecu bre! Ođe da kažem da je odličan 5+, u pravom smislu. Ajde! Hoću da kažem da si milion odličan pet. Jebem joj mrtvi heal. Svaki puk skoči nju heala. Jebem mrtvi. Ne skočiš. Dođi. Ti koji mi ulta mi u facu i bije me pole, znaš on me bije. Bije te onako i čekam tu. I ništa, znaš ono, tebe bije ti i ti tu. Ali kad te bije ono se čuje tu. I ništa se ne desi, mislim samo što se čuje tu. Razumeš brate, razumeš. To je ta Jova, dame gospodo. To je ta Jova. A pa jedi mi govno, ćeš ti me podići 15 puta, glavu te jebem u usta, 15 puta me podigu. Jovene!